Kamar Šta je li s tim Čatistopuz bavila? Šta je ovo? G1. Šta će mi ovdje? Šta je? To prošlo mi žiba sam. Šta od čega? Od miša od pre 2 nedelje. A to? Vidite, tu stoji 2 nedelje. Ili nedelju dana, nisam siguran. Da, danas recenziramo, odnosno, testirali smo ga. Recenziramo kombo, tastaturu, miš i podlogu! Ajde da krenemo od samog dizajna pakovanja. Kako je spakovan taj sam? Pakovanje izgleda lepo. Ali da kažem da je spakovan sve u nekoj... kao pakovanje za tastaturu, samo malo produženo. Da. Zapravo nema potrebe, više samo su stavili mesta Stane za miš miš i... Podloga ispod. Dobro, podloga, 3 mm. 3 mm, 3 mm piše. Inače, pakovanje solidno. Nije solidno, super je pakovanje. Inače, crveno, crno... Scorpion Gaming serija, Marvel. Znači, Marvel, crveno, crna, standardna. A KM400, miši, tastatura plus G, jedini, ovo košta sve negde oko 25-30 evra. Sve ovo, 25-30 evra. Da, da. Što je super. Jeste, da. Znači, gledajte, miš, tastatura, da kažemo da svetlo, nije RGB, svetlo 3 boje, tako da ne možda kažemo RGB i... Miš ima 7 boje. Miš 7 boje, da, tastatura 3 boje. Miš je veoma sličan na prošlom, čak i bolji. A, pazim ako ja sam testirao taj miš, u stvari oba sam ja testirao i veoma su slični. Od čega će počnem prvo, ajde miša. Ajde miša, pošto se strujimo mišu. Znaš kako, kao što možete vidjeti ima 7 boja, ali malo mi je, bolji mi je kvalitet izrade. Jeste, da. Inače, tasteri su isti, sviđa mi se što je scroll sada, nema otvor. Onako bolje, nema ruku da vam propadne prst. Tako da je super, mi scroll malo je, da kažem, ubačen unutra i ceo je gumiran. Da, da, i nemamo plus minus više na DPI-u. Da, i DPI-u je plus minus, pošto kako imaš plus minus kad ima jedno dugme jedno plus dugme, minus. Jedan taster, da. Mislim. Znači, mislim, nelogično imaš plus minus na jednom tasteru. Šta plus minus? Ono što ide ceo taj cycle. E sada, što tiče samog dizajna miša. On je relativno dobar. Lep, znači, ili si simetričan. Je soba, znači, levoruk ljudi mogu ga koriste. Ovi dumići više ne upadaju. Da, ne, da, jači su, jači je, bolje od onog, inače stvarno, kvalitetnije je kvalitetni izraz od onog prethodnog, što su dali na giveaway-u. DPI 800.000, isto, isto DPI kao isto kod M316 miša. Znači, bukvalno pogledajte prošlu recenziju, toliko znači, o mišu, znači, samo kvalitetni izraz da je bolji. Da kažemo, izraz da je bolja od onog prethodnog, a što se tiče karakteristika, ovog scrolla, znači to je s razlikuje i taj, tasteri su isti da kažemo, samo kvalitet izrada je bolji, taj dizajn što se malo razlikuje, inače lepše mi je. Lepše jeste, da. Ono je previše, previše mi je svetli mi previše, znaš, ali ovdje su ukusima se ne raspravlja. Okej, što tiče podloga, kad smo već tu, podloga G1, već ste vidjeli tu podlogu. Već ste vidjeli podlogu. Tako da je super podloga, znači stop isto i stopice, solide su. Nije to nešto sad. A inače, sad nije šiveno, ali opet za 600 dinara... Malo je čudna ta tekstura, viš kako ideš? Jeste da, ima savijene ivice. E sad nisu ga po meni... Da, ali lepo generalno su ga obradili. Okay, podloga, obrađeno je lepo i... Lepo su ga obradili, možda bi fali tamo samo taj šav. Pa dobro, da, da, to izgleda super. Sad što tiče simetrije, baš su dobro, simetrično. Pa da, seća se na mašini. Ja da kažem da nije simetrično, ali dobro. Inače, kao, vidiš, ide ovako, pa se spušta. Pa to jeste fazon, ja mislim. Da, to je... Da nije, da ne bude simetričan, pošto gaming predstavlja nekako... To je simetričan kad gledaš levo i desnu stranu. Levo i desnu stranu kad gledaš simetričan. Pa dobro. Super, lepo dizajn. Samo možda fali taj šav da bude crveno i to je to. Šav mi se još ne sviđa, malo su ova slova, viš. A dobro. Vidi se da je slika, da nije to. Vidi se da nije gde grafika. To je... 500 dinara. Pa dobro, ali kažem, šta bi smeta? Mogli su to da... Šta je košta da trpe u grafici? U vektorima. Vektorski grafik, ove rastarske grafike, vidi se baš da je štampano celo. Okej, mogli su celo ovu sliku da naprave i da se to odradi u rastarsku. A znamo sve, ali ipak za taj novac mislim da im se čak ni ne isplaćuje. Dobro, tražimo malo neče treno crna, isto škorpion logo tu. To je to uglavnom što se tiče te podloge, nije šivena. I sad pređemo na ono što je... Što je najveći deo recenzije, biće ta je tastatura. Tastatura. Okej, tastatura je generalno okej, dosta reče tastaturi koju smo radili pre par meseci, prva saradnja sa Baitom, Gamebird ili Gamebird, kako god ga zovete? Znači, tu recenziju smo vidjeli sličnu tastaturu, gore imamo multimedijalni taster koji ima kao cool hot, meni se ovaj hot feel, da. Solidan je. Dosta upadne pa imaš onaj kao osjećaj. Solidan taster, mi se ne sviđa što mnogo vidiš. Onako su, previše su izraženi, ne taster, sami tasteri. Inače, što se tiče tastera, solidni. Ti su solidni, ono. Ne caču mnogo, tako da ako vam treba tihe da se tura, ovo je za vas. Znaš šta mi se ne sviđa? Font malo ovih slova. Font slova jeste čudan. Malo je,
Umjesto Space imamo Scorpion KM400. Piše. Inače i miše KM400, šta nismo rekli, oba kabla su crveno-crne, kao što vidite. I opet još jedna pozitivna stvar. Znači, stvarno pozitivna stvar je to što ide... Mislim, ovaj kabel tanji, ali je bolji od... Bolji, znaš, jesu. Više stisnuti, tako da nema... Nema hod. Nema hod, nego... Kod onog kao da mi je, kako da kaže to... Lakše možda se ošteti nego ovaj ovdje. Isto. Tako da, stvarno, ovaj možda miši za klasu, nije za klasu, za malkice bolje zbog tog kvalitete izrade. Inače, malo je drugačiji. Tasteri su isti, ali isto za pol mi je namenjen. Malo je niže od onog i... Pa da, dobro. Znači, uglavnom to je to. Generalno slično onom iz prošlog videa. E sad, tastatura da se vratimo. Tastatura, jako slično onaj Gamebird. Znači, jedna napomena, a nije slična. Jedna stvar je bolja. Ona, ako sam lepo zapamtio, on ima samo pozadinsko osvjetljenje. Je tako? Jeste. Sa štampanim slovima. Sa... Štampanim. Ako se lepo osjeća. Ovdje su gravirana slova i slova svetle. Ali, ali, znaš manu... kako... Ovo, to ovoj testuri nije mana to, čak i da su štova išli štampana, ne je bila mana da se vide. Znači, jedna zašto? Što? Zato što kad god je testura pojezvala svetlje, ne može da ugasi osvjetljenje. Okej, ne može da ugasi osvjetljenje, ali na šta je fora? Ono je osvjetljenje samo bilo backlight. Backlight, a ovdje bukvalno da umiće svetle. A svetlje zato što su izgravirani. To da, vidi, a, mislim, sve mehaničke testure imaju izgravirane tastere. Odnosno da umiće. A ovo nije mehanička da se... Nije, mehanička testura, membranska tastura, ali ok, tastura. Inače, šta mi se ne sviđa, to je ovo plavo ovdje. Plavo je tamo za num lock. Možda su mogli da isto da svetli u boji kao što se meni. A dobro, ali ipak, ne možemo da zamerimo toliko za cenu uopšte. Imamo Windows dugme lock, što je ogromna prednost. Pa ja ga ne koristim. Ako neko ne zna šta je to, WinLock je da ukoliko igrate igrice, i slučajno što se citralo, sviđa to da se ne izbaci iz igre. Pa ja ne koristim toliko, mislim redko kada je promašim sve, kad se... Pa ne... ima dosta ljudi koji maše. Inače, Alt-Gr... To je ono... Pa ne znam. Klasika, ima ga na tasturama. Imamo Function Taster koji služi za kontrolu osvjetljenja. Kontrolišemo osvjetljenje pomoću Scroll Lock tastera. Imamo tri boje. Crvenu, rozu i plavu. Sve i to vidim, možemo da pojasnimo jačinu sveta na strelicu gore i strelicu na dole. Još pozadi naravno imamo ove... Kako se zovu... E sad jednu manu koju sam vidio, se čekaj. Tasteri su pod čudnim nagibom. Ne, tasteri, gledaj ovo. Šta? Kao da upalo... Skroz je spojeno 9P u... Pod... HM... Zašto su bacili opšte home i... Page up, page down, ne znam. Pa ne znam stvarno. Ha? A dobro, što to je su, već... Što su ih izgravirali? Dizajnerska mana. Ali u izradi stvarno, gledajte ovo. Inače, već u cijel sto da gurnem ka kameri, nego... E sad, kvalitet izrade... Pa dobar. Dobro kuvana plastika, dobar je za 1000 dinara, koliko, realno, koliko košta sama tastatura, da kupite samo tastaturu, što je nemoguće. Mislim, ona ima, vidite, ona, malo ugi, ima, ona, ali može to, da se mislim, ugiba, nek ali, se bije tastatura. Neće se bije tastatura, da sad. Inače, solidan je isto. E sad, jednu manu koju sam ja našao, ili to je stvar već navike, opet, tasteri su pod blagim nagibom, pa, to je nekome mana, mada to je isto bilo onaj Color Master tastaturi. Pa sam se vremenom čak i navikao na to. Znaš koju sam manu ja još našao, još jednu manu. Proći kroz F i J. Bukvalno... Ne osjećaš. Ne osjećaju se. Ej, to je recimo problem kod slepog kucanja. Ali tastatura nije namenjena za slepo kucanje, bilo šta, ovo je tastatura za gaming, tako da to je jednostavno. Ali kažem, ako već stavljaju, nek to bude... Praktično se ne osjeća, znaš kad, pa dobro, kad staviš slepo kucanje, neki se baš, odnosno slepo kucanje se zastavio da odmah staviš prst na F i na J, jednu, kaže prst leve ruke na F, kaže prst desne na J na i kucaš. Znaš, kucaš, ali tu praktično kad bih stavio baš sam probao, ne osjeti se. Ne osjeti se, znaš, da. Ne osjeti se, to je, da kažem, jedan problem, inače, tastatura je sasvim solidna, ne, miš, solidna. Ceo komplet za 25 eura je sasvim solidna. E sad, još jedna stvar koju sam primetio, mislim da tastatura je simetrična. Da. Simetričnog je dizajna i imamo isto ovdje. To je podržavno. Simetrično. Se, ja uglavnom volim, gamer. Da, piše gamer. Uglavnom ja volim tu simetriju. Kada okrenemo i pozadije, da kažemo simetrično. Imamo ove kao. Znate, kad podelite na pola. Šta misli simetrija? Kad uzete na pola, simetrično leva i desna strana. Ja stvarno volim tu simetriju. Ovdje imamo kvalitetne ove. Kod, da, kvalitetne su stopice. Znači stvarno su kvalitetne. Ja, stvarno. E sad malo ovdje. Ovdje imamo mali bug, ali mislim bug. Ne kažem bug. Ali opet, ne možemo se žalimo stvarno za
Mislim, nije objektivno da pristupaš proizvodu 20 evra koji košta mišta, staturu i podlogu i da kažeš ne valjaju. Ne valjaju. Znači, to nije naš. Inače, smišljamo, hoćemo čep i ja da smislimo neke, da kažemo, nagrade za proizvode, kako, ali to neće da budu klasične nagrade, kažem, da poredim, recimo, ovaj miš ili ovom cijeli komplet koji košta 20 evra, da poredim, recimo, taj miš sa i, Cooler Master ili Razerom mišu da kažem, ovaj ne valja, dobija keca. Da. Nego, hoćemo da radimo nagrade gdje će biti nagrada za performance kroz price, odnosno. Da. I kada smislimo, to ćemo ubaciti, eto, to je neka skorija plan. Da. Ali ne mogu sad da kažem da hate away, ovaj miš je glupost, znaš što. Nema ja da ne kažemo sve. Pa ceo taj komplet je 20 evra, a tastatura Cooler Master mehaničko koju su imali, ona košta 17 kakve nas. Da. Znači ali sad ne možeš da porediš tu tastaturu. Ali dalje od toj tastatura koja... Tastatura je jedna najjača, mislim, možda i najjača na našoj tržištu koju možete naći. Da. Mislim na našoj tržištu, mislim pod... Balkan. Da. Sad stvarno mi se ne sviđa ovo, vidi. Mogu su malo da razdvoje. Šta? A pogledaj, kao da su, vidi, 7 i o, end. Pa znam, ali to je dizajnerska greška. To, isto je ovdje, kao da su spojeni sve. Ali nećemo da im zameramo to. Inače, kada se ne upali svjetlo, odnosno ne može se ugasi uopšte. Možda i može, kad se, mislim, dobro. Ne, nije možda, može da se ugasi kad se smanji skroz osvjetljenje. Ali ne vjerujem, ne vidim potrebu za tim. Čak i u mraku, smanjite ga bar na najmanje, izaći će mnogo lakša tastatura. Mislim, solidna tastatura. Vi kadrovi sviš preko nas, tastatura vjerojatno se sviđa. I ja, to je bilo to. Ne znam što možda da kažemo za ocene. Za dve, što kažu, nešto, tri, što kažu gaming, pa gaming, znaš kada te svrstavu gaming? Pa, kad ima software za kontrolu. Dobro, to je za... To je bilo za miša. Za miša, ali ovde... Šta znam, solidna tastatura. Jes, ima super, mislim, koristim jednu 20 dana već. Sve imam. Uglavnom je dobar kvalitet izrade. Ne možda kažem solid. Generalno ovi proizvodi za taj novac. Generalno, kad biste pitali da li kupiti za 20-25 evra ceo ovaj komplet. Da. Slobodno. Bez ikakvog razmišljanja. Bez razmišljanja. 20-25 evra ceo komplet je super. Tako da, bez razmišljanja možete po meni kupiti ovo. Nebo nam je također sponzorisalo, odnosno dali su nam ovo na test. Tako da sad neću da kažem što mi hvalim ovo, zato što je nebo dalo pa oni moraju tu da prodaju. Ne, nego jednostavno, ne, to je naše mišljenje, uvijek će biti, nebitno je da li je proizvod skup, jeftin, dobit ćete naše mišljenje da li ga treba kupiti ili ga ili ne treba kupiti. Tako da što diže celo kompleta, 25 evra po meni, da. Više nego dobro, da. Bez razmišljenja koliko nemate više novca da izdvojite za ceo komplet. Inače slažu se baš ta dva proizvoda. Da, lepo izgledaju, isti dizajn, ono, iste linije, vuku i eto. Mislim, to je bilo to. Ako niste prezahtev neki gamer, nešto, i stvarno miš, kao što sam rekao, svaki miš treba vremena da se naviknete, pa će tako trebati na ovaj. Ali ima lepše boje od onog M316 što smo dali na giveaway. Uglavnom, to je to, tastatura miš combo, crveno, kombinacija 7, osvjetljenja miša 3, tastature i podloga koja ima jedinu malo što nije šivena, ali... Nećemo se žalimo, pretjerujemo. Kažu, mislim, oni su po karakteristikama deklarisali, kao što znate, svi se hvale. Ali moje mišljenje je tastatura dobra, odnosno podloga dobra. Ima neku čudnu teksturu. Pa da, ali mekano neko, leži da se lepo. Super ne grebu uopšte, super je podloga. Znam to kad lučite malo tuži po podlozi pa se trenje napravi pa vam bude vruće prst. Ovdje nema toga uopšte. Pa kakvi nema. E sada? Malo to što nije šiveno, znači to je jedna mana. I to je bilo to uglavnom što se tiče ove. Tastature i miša. Tastature i miša, recenzije. Postite nebo. Like, Facebook, Instagram, njihov kako biste podržali nas i njih. Naš rad i njih. Inače imamo sradnju sa njima što se tiče TP-Link i kameri. Ali mi smo uglavnom teki kanal, vi volite da gledate te gaming. Stvari. Tako da, koliko ih podržite kupovinom, kod njih, like, share. Nije share. Like-om, zapratite ih. Na Instagramu i tako to. Podržat ćete nas, a podržat ćete i njih. I, uglavnom, to je to što tiče ovog Scorpion Marvel Game Keyboard. Mouse and Mousepad, KM400 plus G1, pošto ne možemo da kažemo da je KM400. KM400 je miš i tastatura, a G1 je podloga. Inače, super. Kompletno je super, lepo. Generalno, da. I mislim, i pakon je ekstra. Da, ja, to je bilo to. Postite najbolje obavezno, a mi se vidimo, ljudi. Ćao!